Mesnom zajednicom Rogoz danas se čula pesma Vidovdan. Ova mesna zajednica danas je proslavila slavu. Uz prisustvo brojnih zvanica i meštana, prerezan je slavski kolač i poslata jaka poruka za ovaj pravoslavni praznik i važan datum u istoriji Srbije. Neka je Bogom blagoslovena današnji praznik Svetog kneza Lazara u našem narodu Vidovdan, da se ovde okupljamo, da proslavljamo svoje nebeske zaštitnike, oni koji su bili na braniku otadžbine i koji su stradali za krst časni i za veru pravoslavnu, da se uvek okupljamo, da svake godine sve više bude i porodica i dece, svi zajedno da budemo okupljeni oko ovoga slavskog kolača, oko svoje crkve i da čuvamo svoju veru pravoslavnu. Ste živi, zdravi, Bogom blagosloveni. Vidovdan je veoma, veoma značajan i verski praznik i istorijski događaj i mnogo istorijskih događaja inače u istoriji Srbije važnih bilo na ovaj dan. Ne slavi se baš puno, pogotovo u našem kraju, tako da mi je veoma drago što su ljudi u Rogozu izabrali ovaj datum i dan za svoju slavu. Meni je veoma drago kad god ljudi u mesnim zajednicama nešto slave. Obišli smo pre izvesnog vremena Šugrin po prvi put za Spasovdan. Mnogi, naravno, mesne zajednice slave, to je prilika da se ljudi okupljaju, to je prilika da se malo i složimo oko nekih prioriteta koje mesna zajednica ima, a mi tu iz lokalne samouprave smo tu da saslušamo ljude i da zajednički nađemo rešenja za njihove probleme i da podržimo njihove akcije. Do idućeg Vidovdana kolačar će biti Darko Minić. Preuzeo sam od Aleksandra Mijova, koji je prošle godine uzeo. Meni je velika čast da ću sada nosim ovaj venac do sledeće godine i nadam se da će bude još više ljudi. Veliki je značaj obeležavanja Vidovdana u mesnoj zajednici Rogoz. U velikom broju su ljudi meštani naselja okupili ovde. Biće, nadam se, veselo, sve fer korektno protiče. Evo, danas obeležavamo slavu našu u naselju. U Vidovdan smo odabrali iz razloga što je baš na Vidovdan na skupštini doneta odluka da se formira mesna zajednica posebno kao Rogoz. Rogoz broji 1570 stanovnika, to je stvarno jedna velika mesna zajednica, a na taj dan je i formiran pre 10 godina fudbalski klub Rongo City. Danas je desetogodišnjica fudbalskog kluba Rongo City i slava mesne zajednice Rogoz. Vidovdan je državni verski i istorijski praznik. Slavi se u znak sećanja na kosovski boj 1389. godine, kada se srpska vojska suprotstavila turskom prodiranju na Balkan. Među Srbima praznik ima poseban etički i moralni karakter, a reči kneza Lazara pred kosovski boj prenose se generacijama. Vidovdan se proslavlja dostojanstveno, mirno i bez veselja. Prema narodnom verovanju važno je šta će se na ovaj dan videti, jer će se kasnije baš u tome imati uspeha. U mesnoj zajednici Rogoz će sigurno tako biti.